Već je 2019. godina. Mnogo ljudi zavise od tehnologije danas. Također, neki uz pomoć interneta zarađuju novac potreban za život. Ovo je Emir. On sutra završava osnovnu školu. On je umjetnik i od kada je bio dijete maštao je da bude poznat. Želio je svoja djela da pokaže svijetu i da inspiriše druge da urade slično. Razmišljao je da uz pomoć interneta dobije fan bazu i da na internetu objavljuje svoja djela. Ovo je njegova priča. Šta radiš? Ma evo, pripremam se za eksternu maturu. Ne mogu da vjerujem. Šta? Pa sutra moje malo dijete završava osnovnu školu. Još srednja i fakultet, pa auto i stan. Ne mogu ni ja da vjerujem. Toliko sam dugo čekao i napokon sam dočekao. Uvijek ću biti ponosna na tebe, znaj to. Hvala, mama. Jaj, ne mogu da vjerujem da je ovo završilo. Hajde, povjerujem. Sad ćemo uskoro biti slobodni. Moćemo izlaziti ja i ti. Pa šta ćeš ti upisati? Ne znam. Garant umjetničku. Volim da objavljujem svoje radove. Volim da i crtam. Šta ćeš ti? Ba, nemam pojma. Ima vremena, razmislit ću. Gdje ste, Raja? Šta ima? Gdje ste, momci? Evo, pričamo malo. Majke ti, o čem? Ma, kontamo šta ćemo dalje za školu. Šta ćete vi? Mislio sam pisati grafičku školu na Iliđi, smjer multimedija, i otvoriti zajednički YouTube kanal. Ej, Raja, moram kući. Mama me čeka. Kako je prošlo danas? Ma super, mama. Jesi li odlučio šta ćeš upisati? Jesam. Sutra predajem papire. Odmori se, sutra je važan dan. U redu, mama. Laku noć. Laku noć. Joj, ovog debila ne mogu da vjerujem. Molim, o kome ti pričaš? Ovo je Emir, slikar. Pogledajte mu profil. Jao, pa ja ovako nisam crtala ni u prvom osnovni. Jao, fuj, kako odvratno. Bolje bi moja sestra crtala zatvorenih očiju. Ja bi bolje ovo nogom nacrtu. Hajmo mu sad spucati kakvih hate komentara. Joj, pa meni je baš dosta ovog treninga. Svako večer radimo jedno te isto. Ma nije, baš je super. Ma ne znam, nešto kontam bil prestala da treniram. Ma hajde, ne znaš šta ćeš prestajat. Uostalom, to ti je super za zdravlje. Pa hajde, dobro, idemo. Jesi li dobro? Jesam, u redu. Pa i ne izgledaš baš tako. Ja sam Neila. Emir, drago mi. Ozbiljno, ako trebaš neku pomoć, samo reci. Dobro, vidimo se. Ćao. Ćao. Ovaj mali je sladak, ali izgleda da ima neki problem. Pa izgleda, i ja sam ga često vidjela, stalno je usamljen i stalno bulji u taj telefon. Mislim da mi se sviđa. Možda ti je bolje da okreniš ovaj broj nego što buljiš telefon. Stvarno me brine ovaj Emir. Ne javlja nam se danima i nismo ga vidjeli već dugo. Znam, pa zvao sam ga, tek mu uopće se nije javljio. Vidjela sam njegovu mamu, rekla da je sve u redu. Ma 100% crta one svoje crteže, pa nema vremena.
Svejedno, mislim da nas nikad ne bi zapostavio. Dence, šta misliš da danas odemo kod njega? Idite vi, ali da se obavijeste šta je bilo. Ali odmah nam javite šta se je desilo. Može. Šta je ovo? Šta je tebi? Pa Buras, ti si gori od mene. Šta se ti smiješ? Šta je ovo? Otkud vi? Pa šta je bilo? Šta je, ba, u čemu je problem? Ljudi, izvinite, stvarno ne mogu više. Imam grozne komentare ispod slika. Sve će se popraviti. Hoću da odustanem od svega. Al ne, brate, to je tvoj san. Ovo više nema smisla. Upravo je, Dins, to je ono što si želio. Oni su ljubomorni, mi smo uz tebe. Ma hvala vam, ali želim biti sam. U redu. Sad znamo šta je. Jav se kad budeš bolje. Mi idemo. Vidimo se, brate. Haj, vidimo se. Nećemo više ovako. Neila. Emire, kako si me našao? To je tajna. Čuj, tajna. Zašto si ti tako tužan, još od prvog susreta? Zbog toga jer mi drugi uništavaju san. Kako? Šta, ne razumijem. Moj san je uvijek bio da postanem slikar, da objavljam svoje radove, da potaknem ostale. To je predivno, ali ko ti uništava san? Na moje stranci svaki dan su gori komentari. Ne mogu više to da podnesem. Žao mi je. Odustat ću od svega. Naravno da nećeš, ja ti to neću dopustiti. Nemoj dozvoli da te slome. Nastavi to da radiš, ostvar svoj san. To je to. Upravo si, da sam te bar ranije sreo. Hvala ti. Ništa, uz tebe sam. Bili smo stvarno bezobrazni prema Emiru. Trebamo mu se izvinuti. Ovo je stvarno grozno. A čovjek stvarno dobro slikao. Idemo potražiti Emira. Idemo. Mama, mama! Šta je, bolan, prepade me? Imam 60.000 pratitelja. Jučer sam imao samo 6.000. Čestitam ti. Hvala, mama. Yes! Mama, gdje mi je torba? Šta će ti torba? Moram u teretanu. Haj, sretno. Hvala te. Hvala te. Ma zašto? Zato što im nisi dopustila da me unište do kraja. Naravno, u životu se ne trebaš predat bez borbe i ne trebaš pokleknut na prvoj prepreci. Znam, zaslužiš. Ti si mi pomogla da shvatim. Vidi, vidi. Evo razloga što nas izbjegava. Lafo depresivan. Drago nam da se opet onaj stari. A ko je dama? To je osoba zaslužna za starog Emira. Ja sam Neila, drago mi je. Ja sam Anisa. Ja sam Hana. Ja sam Jasmina. Ja sam Tark. Ja sam Dens. Džejla. Uf, burazba, znaš i ti šta valja. Emire. Otkud vi? Želim vas i izvinjam za sve negativne komentare na Instagram. Svi su iz ove grupe. Oprošteno vam je sve. Sada sam sretan čovjek. Ajdemo svi na kolač. Može! Bravo, sine, ponosna sam na tebi. Hvala, mama. Ali bez nje ne bi uspjela. Hvala ti, kćeri. Nema na čemu. Tvoj san se ostvario. Ne, ona ga je ostvarila. Preslatki ste. Tu je bila priča Emira. Vremena su se promijenila
I svako može biti u Emirovoj situaciji. Možda kao komedijaš ili pjesnik, ali svi mogu biti na njegovom mjestu. Možda čak i ti koji gledaš ovaj film možeš biti na njegovom mjestu. Samo budi oprezan i primi ovu poruku.